Dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Putem snova. Danas imamo veliku čast i zadovoljstvo da ugostimo našeg sjajnog glumca koga ste odavno već svi zavoleli. Njegovo ime je Radovan Vujović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. Veoma nam je veliko zadovoljstvo što ste danas sa nama tu i baš smo malo prije spomenuli kako nije lako da se usklade sve obaveze sa željama, ali i slobodnim vremenom. Tako je, da, svi imamo gust raspored danas, hvala Bogu da ima posla i obaveza i da se radi. Htela bih da spomenem interesantnu činjenicu, trenutno smo svi oduševljeni vašom ulogom u Bilo jednom u Srbiji. Hvala. Vaš lik je zaista postao omiljeni, jedan od omiljenih negativaca zapravo što se publike tiče, ali to je negde onako uvek zanimljiv kraj i sam taj naglasak je veoma simpatičan. Vaše odrastanje je bilo u Užicu, tako? Šta možete da nam kažete lepo vezano za vaše odrastanje i šta je to čega se najradije sećate? Evo kad razmislim ovako na prvo, pa sve što je vezano za odrastanje mi je zaista u lepom sećanju. Prvo, odrastanje u jednom malom gradu u odnosu na Beograd, mislim da ima jako svojih prednosti, u jednom okruženju gde se svi znaju, gde se svi druže, gde mi na spratu u zgradi u kojoj sam ja se rodio i odrastao, mi nismo kucali jednim drugima kad ulazimo u stan, nego komši uđeš samo i družite se, tu su mi bili drugari i uopšte celo to odrastanje kao jedno srećno, bezbrižno vreme gde su neke, pa da kažemo, druge vrednosti bile na ceni odnosu na to kako je danas, čini mi se. I možda zato što je to moje detinjstvo, možda svako na svoje detinjstvo i period odrastanja gleda s nekom nostalgijom, pa tako i ja. Čini mi se da je to bilo nekako srećno, bezbrižno, iako teško vreme. Mislim, ja sam rođen 84. godine i od prvih trenutaka, od kad znam za sebe, slušam priče o ratu, sankcijama, embargu, izolaciji, bombardovanju i tako dalje, ali opet kad si mali i ne znaš za bolje, to ti je nekako neki standard i pored toga mi smo se, Užicu i taj moj kraj, generalno mislim, u to vreme ljudi su se nekako družili, više su se držali zajedno, više su se šalili, zezali, manje je bilo sve vezano za novac, tako da, šta mogu da kažem, mislim, lepo i srećno. Lepo ste, moram da primetim, lepo ste stvar spomenuli, da to nisu bila srećna vremena i da su godine kada su te generacije odrastale zapravo, pa i moje u toj naravno, ali jesu ljudi bili bliži. Da li je možda vaš utisak da je nekako nesreće nešto što ipak ljudi zbliži kod nas, u našem narodu? Ne znam, evo, i sad je uslovno rečeno neka vrsta nesreće i teškog perioda za nama proteklih par godina i pandemija, evo i ovaj sad rat koji se nadvija na celim svetom, ali ne znam koliko su se ljudi zbližili. Mislim da se vreme promenilo dosta u odnosu na tada, da sada svako gleda sebe u najvećoj meri, nije ga briga ni za što drugo, ni za komšiju, ni za to kako će mu izgledati ulaz u zgradi, niti da li će ulica po kojoj korača biti čista ili neće. Mislim da je to ljudima nekako postalo manje važno, da su neke druge stvari mnogo važnije od toj neke elementarne empatije, lepog vaspitanja, poštovanja, od toga da radiš pravu stvar, da budeš pošten, da imaš obraz, dostojanstvo. Mislim da su to neke stvari koje su ispale iz mode trenutno. Htjela bih da prokomentarišemo vašu ulogu u filmu Izgrednici, koji je onako bio jedan totalno drugačiji žanr od svega na što smo navikli. Kako ste vi videli sebe u tom projektu i da li može nešto, da li vi vidite nešto što se ogleda u današnjem društvu malo više upravo? Zanimljivo, da, ima godina tom filmu, sad ne mogu tačno setiti, 2015. ili tako nešto. Zanimljiva tema, meni je jako drag taj film, baš zato što je na neki način jedan mali autorski film Dejana Zečevića, koji tako govori o jednom sociološkom fenomenu kod nas. Da li okruženje u kome se čovek nalazi utiče na čoveka i da li onda čovek pod tim uticajem ponovo utiče na svoje okruženje nazad. I meni se čini da tu ima neka veza, mislim, ako je svuda oko nas haos, teško je čoveku da onda u svom životu napravi red, nekako mu je lakše da pravi još veći haos i za uzvrat oko sebe dobije još veći haos, koji onda u njemu proizvodi još veći haos i tako dalje. Da li je često to izazvano više s polja ili iznutra?
teško reći, mislim, ako čovjek kaže da je stvar, sigurno spoljni uticaj je bitan i važan, ali promjena se neće desiti spolja. Promjena mislim da može da se desi samo iznutra, ako svako od nas odluči da od tog haosa sredi jedan mali deo. I onda sutradan će biti u prilici da sredi još jedan mali deo. Onda će imati jedno malo sređeno parče koji će mu sljedeći dan opet dati šansu sredi još veći deo. Da se tako pomalo taj haos može sređivati i praviti od njega neki red i u sebi, a onda taj red u sebi možda može da se reflektuje i na okolinu i na svet oko sebe. Što bi bilo, da, ključno da čovjek u sebi nađe snagu da ustane ujutro i da raspravi svoj krevet za početak i da prosto proba da ima neku vrstu discipline i da radi neke stvari uprkos tome što su teške i da se odreče nekih stvari da bi u jednom trenutku života dobio nešto za uzvrat. Da ste uspevali vi da disciplinom, da kako ste vi sa disciplinom, samo disciplinom, da li uspevate da se dobro organizujete, da li ispoštujete? Za neke stvari, mislim, borim se kao i svako drugo živo biće, ali u svom životu sam, čini mi se, na jasnim primjerima video i proživao kako to funkcioniš. Kako kada se čovjek odluči na jedan put discipline zarad nekog višeg cilja, sav taj trud i ulaganje i žrtva i odricanje mu se isplati na ovaj ili na onaj način. Mislim da to sve u životu nekako dođe na svoje. Koliko čovjek uloži sebe, svog truda, svog vremena, toliko će mu se to i vratiti na ovaj ili na onaj način. Lepo rečeno. Vas je publika, šira televizijska publika, zapravo i šira javnost, prepoznala i oduševila se vašom ulogom u Vojnoj akademiji, što jeste i sada već bilo davno. Ali primetila se ta, recimo, lepa simbioza i jako lepa atmosfera generalno je preneta na TV ekrane. Kako je generalno vama bilo to iskustvo i kako ste se vi osjećali? Kako je na vas uticalo? To je bio možda prvi veliki projekat koji sam ja radio i koji je bio emitovan na televiziji. Jako lepa sećanja me vežu na taj projekat, prosto cijela ekipa mladih glumaca, super smo se družili, zezali, atmosfera je uvijek bila super. Dejan Zečević opet kao reditelj je bio najzaduženiji za tu nekako opuštenu i pozitivnu atmosferu na snimanju koja, kao što kažeš, se videla na TV ekranima. I prosto tematika serije mislim da je bila lepa, jedna porodična serija koju možda gledaju sve generacije, da opet govori o nekim mladim ljudima koji se trude, koji žele da naprave nešto od svog života, koji imaju određeni sistem vrednosti, da su neke stvari važne, a te stvari su, mislim, dobre, to da budeš dobar đak, da budeš pošten, da budeš odan, da budeš vredan i tako dalje. Možda su zato ljudi voljeli tu seriju, zato što je govorila o nekim lepim stvarima, o nekim ljudskim vrlinama i kvalitetima. A mislim da je ta serija možda bila posljednja serija pred ovu veliku, da kažemo, ekspanziju proizvodnje TV materijala. Da je to bila jedna od posljednjih serija gdje se cela zemlja i cela porodica okupljala nedeljom 8 uvečer da gleda. Da. I da je zato nekako ostala upamćena i voljena. To je ono što često nedostaje, posebno u ovim vremenima kada generacije su zapravo u malo većem jazu, možda i zbog te tehnološke revolucije, možda i zbog jaza i u interesovanjima, naravno, i pogledu na život. Mada kažu da je bila veća zainteresovanost za služenje vojnog roka kad se prikazivala ta serija. Tri puta mislim da je skočio broj ljudi koji su se prijavili za Vojnu akademiju posle prve sezone. Znači, vidite kako ima uticaj. Znači, da ne kažemo, posle kultura nema uticaja, molim vas, da i tekako ima. Da. Nemamo samo lošije stvari, jel tako, na TV-u. Možda dopiremo do manjeg broja ljudi, ali mislim da ipak dopiremo makar i do... Tako je. Jedan život, kažu, jedan život poboljšan je ipak... Kažu, pa, bilo je bolje neke više, ali dobro, šta je tu je? Zanimljiva je također vaša uloga, kroz uloge svakako pričamo i o našim nekim životnim periodima, kako smo ih prolazili, kroz Kralj Petar. Svakako je ostavio onako jedan muk u bioskopskoj sali i osjetila se ta težina i čini se da su ljudi nekako zaista osjećali tu, oživjeli ponovo tu neku patnju za svojim precima i empatiju prema tomu herojstvu naše vojske. Da li se danas dovoljno uči istorija, da li dovoljno mlade generacije znaju o velikim vojskovođama, o velikim herojima i malim herojima,
koji su zapravo sve naši preci i šta su to oni nama ostavili u omanet. Ne znam da li se uči i da li se dovoljno zna, da li se uči tome na pravi način, nemam nikog ko je u školi sada trenutno pa može da mi kaže tako nešto. Ono što ja znam iz svog iskustva jeste da ni ja nisam dovoljno naučio o tome. A čini mi se da su stvari po pitanju školstva sad loše nego što su bile kad sam ja bio u školi, da ni ja tada nisam nekako to gradivo, ili barem meni, predavali su nastavnici na taj način da ti to naučiš i što pregledaš da zaboraviš, da te ne naprave da to bude nekako interesantno, da ti približe tu priču, jer to nisu neke izmišljene priče ili bajke, to su događaje koji su se zaista desili. Ljudi dan danas imaju dedove, pradedove koji su bili u tom ratu, koji su prešli Albaniju ili se vratili sa Krfa, ili imaju spomenicu, ili imaju fotografije, to su ljudi koji su zaista postojali, naši direktni preci, dedovi, pradedovi, to nije nešto fiktivno i mislim da je tu bitno da ljudi, nekako da se ta istorija prenese na taj način, da ljudi osete tradiciju i povezanost sa tim narodom, a da je taj narod stradao, to je zaista neverovatno. Ja mislim da je oko 1.200.000 Srba poginulo u Prvom svjetskom ratu. 61% muškog stanovništva je poginulo u Prvom svjetskom ratu. Negde sam čitao da je Vojvoda Mišić valjda rekao kako mu je najžalije što je u Prvom svjetskom ratu izumrla šumadijska rasa ljudi. Jako lepo reči. To su ljudi Gvozdeni puk, to su bili najsnažniji, najhrabriji, najsposobniji mladići srpski koji su svi otišli i poginuli. I to jeste tragedija, mislim, kad čovjek o tome malo bolje i malo dublje razmisli, i šteta je što to nije usađeno u našu kolektivnu svest na način na koji mislim da bi trebalo i koji bi nam dalo uporište da znamo ko smo i šta smo i kuda da se okrenemo u budućnost, a ne da smo eto tako nekako izgubljeni, kao da sve počinje i završava se s nama. Apsolutno. Da li je to možda trka sa trendovima, da li je trka sa tim da pokušamo da ipak nešto bolje, da budemo nešto bolje, nešto drugo, ali zapravo možda i to što mi jesmo. Da, ko znam, to je sad komplikovano pitanje, mnogi faktori su tu u igri. Zašto je to tako, kome je u interesu da je to tako, kome je u interesu da mi budemo tako izgubljeni kao guski u magli bez nekog korena, osjećanja, identiteta, mislim da je to našem narodu dosta teško, jer mi kao narod nemamo ni kulturni, ni teritorijalni, ni politički, ni geografski, ni biološki kontinuitet. Mislim, ako pogledate, ja od kad sam se rodio, država u kojoj živim je promenila 3 imena, promenila je 4 oblika. Politici mi se ne vredi trošiti ni reči. Bili smo 500 godina pod Turcima, znači ni taj biološki kontinuitet na neki način nam je narušen. Mislim da je jako teško od naroda koji je prošao kroz toliko promjena, kroz toliko različitih perioda i razdoblja i toliko nekih strašnih situacija u svom razvitku, očekivati da ima usađenu samo po sebi to osjećanje, ne znam, tradicije, pripadanja nečemu više kao što je nacija, narod i tako dalje, da na tome mora da se radi, ali ne znam koliko se na tome radi i kome uopšte ide u prilog. Kakav je Radovan kad je veseo? Sad smo upoznali mudrog Radovana, sad smo upoznali veselog Radovana. Kakav je Radovan? Ne znam, to bi vjerojatno morao ne kaže neko drugi ko me gleda sa strane, ne znam, ja sam, čini mi se uvek, ne uvek, ali glavno veseo. Je li umete onako da se opustite, umete da date onako sebi oduška kada ste sa prijateljima, kada je srećan događaj neki ili u kafani kad ste? Ma naravno, pa ko ne voli da se opusti, da se zeza i da se šali i blesavi i glupira, tako da... Stižete li i to? Stižem, da, stižem. To onda u redu. Da, stižem. Koja, imate li omiljenu pesmu neku, koja je vaša onako... Pa nema omiljenu. Ili su periodi kada su... Da, nema omiljenu pesmu, dosi se neki period kad slušam neku vrstu muzike ili tako nešto, ili nekog izvođača, me okupira neko vreme, ali nemam niti omiljenu vrstu muzike, niti omiljenu pesmu, slušam raznorazne i žanrove, i pravce, i razdoblje, tako da sve što mi negde prija. Jeste osjetili nekada prekor samog sebe prema sebi? Da li ste samokritični i da li ste osjetili prekor zato što ste se možda u životu zbog nečega morali odreći nečega što jako volite ili što niste želeli prosto da bude na takav način? Mislim da jesam samokritičan i da
prekor, mislim kako god to nazvali, ali neku svest o tome da čovjek uvijek može da bude bolji. Mislim da to, da, mislim svakodnevno razmišljam o tome i trudim se i analiziram neke svoje postupke, šta je moglo bolje, šta nije moglo bolje. Običan čovjek zna u sebi kada je bio besan bez razloga ili kada je bio neprijatan prema nekome ili kada je prešao neku granicu u bilo kom smislu bez razloga i onda uvijek se trudim da nekako sam sa sobom vratim film, vidim zašto sam postupio tako ili se ponašao na određen način, ko je za to odgovoran, da priznam sebi ako sam ja odgovoran i ako sam ja pogrešio i da nekako sa to novo znanje... Umete da se izvinite. Da, mislim da, da učim, učim s vremenom, ali mislim da u posljednje vreme napredujem što se tih stvari tiče. Mislim u posljednje vreme, to je period ono, čovjek od, kako je živ, mislim da stalno nešto uči i da se ovaj popravlja, barem ja se trudim. Ovaj, mislim da bi to bilo dobro, ali da, da, umem. A kada treba da se pohvalite samog sebe, kako će to? Ta, ne znam, ne znam. Nekad mi to ide lako. Nekad ne mogu da slušam uopšte da mi neko hvali ili da mi daje komplimente, to mi onako baš mi stvara neke osjećaje da neprijatnosti, ja želim da se to što pre završi. A opet i umem da, da cenim sebe u nekim trenucima, da tražim neke stvari koje mislim da, da mi pripadaju uslovno rečeno na neki način u međuljudskim odnosima ili tako dalje. Ovaj, tako da mešavina svega toga, pretpostavljam. Uvijek treba da ostane neko polje na kojem treba, odiš malo da poradimo. Pa to čovjek može da se usavršava dok, dok je živ, mislim da to nikad ne može da bude neka gotova savršena priča, niko nije savršen, uvijek ima neke stvari koje mogu da se poprave. O, da. Radite, radili ste do sada, imali prilike da radite sve ono preinteresantne projekte, ali da li ima nešto što vi priželjkujete? Da li ima nešto što ne mora da bude striktno, sad da kažem, vezano za posao? Ali da li ima nešto što želite da iskusite, neki osjećaj koji, o kom maštate ili koji se rijetko dešava? Da, ne mogu sad, ne pada mi na pamet ništa da imam nešto što priželjkujem. Zadovoljan sam kako stvari izgledaju i kako idu i kako idu, kako su išle u proteklom nekom periodu. Ono što je do mene jeste da se trudim da radim na sebi, da budem bolji na razno razne neke teme i aspekte kako god mogu i da prosto imam poverenja da taj rad i trud koji čovjek uloži, da se on na neki način vrati. I kao što sam malo prepomenuo, imao sam situacije u svom životu koje su mi dokazale da se tako nešto dešava i to je ono što me zanima, da nekako imam neki kontinuitet u radu na sebi u svakom smislu. Žele bih da spomenemo vašu porodicu. U nekoliko intervjua ste spomenuli da vam oni jesu bili podrška, tačnije brat možda da vam bio prvi vetar u leđe, jel tako, kada ste pokušavali ili poželjeli da upišete glumu. Da li ste osjetili njihovu podršku i naravno koliko vam je ona značila? Osjećam njihovu podršku u svakom trenutku i ja njihovu i oni moju, mislim. Ovaj, i to je možda još jedna od stvari koje su bitne kada odrastate u tako malom mestu gde porodica još uvek imala neki značaj. I mislim, verovatno ga ima i sad, ne znam, možda da pričam malo na pamet, ali govorim o tom periodu gde su ljudi ostajali zajedno uprkos tome što su situacije teške, periodi ovakvi ili onaki, ali, onakvi, ali porodica je bila ono što je važno. I mislim da i brat i ja smo nekako uvereni i apsolutno sigurni da uvek u svojim roditeljima možemo da nađemo i podršku i utehu i šta god nam treba i to čovjeku daje neku vrstu vetra u leđa i samopouzdanja koja je bitna kroz život. I naravno ja sam svojim roditeljima apsolutno beskreno zahvalan na tome i pokušavam da sada u nekim zrelim godinama se ja njima odužim na neki način da im ulepšam, olakšam život i da ih usrećim, razveselim, šta god. A naravno i brata, brat mi je prvi negde, mislim, ja sam išao neku školicu glume u Užicu u osnovnoj školi, onda mi on prvi zapravo tu ideju stavio u glavu da bi ja mogao da probam na akademiju, da bih mogao da probam posle druge godine gimnazije i to se tako i desilo, on me je malo povukao, ajde dođi u Beograd, da dođeš na konsultacije, pa sam ja tako došao na konsultacije, pa me vodio
na jednu predstavu u Ateljeu 212, pa sam ja to pogledao i onda tako se to izašao sam na prijemni i to se tako i desilo. Kolika je razlika između godina? 6 godina. On je stariji od mene 6 godina. Aha. Jel se i dalje umete da ga pozovete da se njemu obratite za savjet ili da podelite neku lepu vest sa njim, jel vam on naravno, među prvima svakako? Naravno, da, naravno, da, i dalje smo bliski, mislim, i bliže nego što smo i bili ranije, tako da, On se ne bavi sličnim poslom, ne? Ne, moj brat je doktor molekularne biologije. Izuzetno. Jeste, to je stvarno izuzetno. Šta vas motiviše u teškim momentima i kako prolazite kroz njih? U teškim momentima motiviše me možda u jednoj meri neka vrsta inata. Čovjek ne želi da se preda i da dopusti da ga ta neka poteškoća ili problem ili ne znam ja šta pobedi, nego da proba da iskoristi svu tu, uslovno rečeno, negativnu i tešku energiju da bude bolji. A druga stvar jeste da sve prođe. Mislim, i lepo i ružno prođe i da kada stvari idu dobro, čovjek ne treba da misli da je na vrhu sveta, da će i to proći, a isto kada su stvari teške, da će i to proći, da će stvari ponovno biti dobro. Šta vam je najvažnije u jednom danu? Za koji dan možete da kažete da koje elemente ili segmente može da pokrije ili da proživi i da legnete zadovoljni u krevet na smeni? Pa, na primjer, savršen dan bi mi bio ako ustanem rano ujutro, odem da radim, da snimam na primjer neku seriju koju volim, projekat sa ljudima koje volim, da volim to što radim, da se posle toga vratim kući, provedem vreme sa svojom devojkom ili sa svojim prijateljima, pojedem nešto lepo i da legnem u krevet. Tako da... Shvatili smo u suštinu, kako kažem, male stvari čine. Pa mislim da je bitno da čovjek voli ono što radi, da uživa u tome, da mu je to uzbudljivo na neki način. Zato koliko god je teško i iscrpljujući nekim trucima, uvek ima nešto unutra što onako golica i daje čovjeku snagu da ide dalje i da u svim tim teškim trenucima se zapravo raduje što je to tako teško i uzbudljivo, jer moglo da bude mnogo drugačije. To je taj neki poslovni deo života, odnosno nešto vezano za posao, za karijeru, za ono što čovjek voli da radi. A onda nešto privatno, kada sve to završi, onda možeš malo da se opustiš uz ljude koje voliš, uz porodicu, uz prijatelje, da uživaš malo hrana, piće i na spavanje, ne znam šta je to jeste, u suštine jeste u tome. Da, da bi to... U svakom slučaju, lepo ste rekli, ljubav prema poslu. Da li ste nekad osjetili da vam je potrebna i hrabrost za posao kojim se, da li ste osjećali nekada neku vrstu neizvjesnosti, da li ste pomišljali možda nekad da odustanete? Da, hrabrost jeste, mislim, potrebna u nekom periodu kada je čovjek još na početku i kada pravi prve korake u nekom poslu, još nije apsolutno siguran u sebe, nije izgradio ni svoje, da kažemo, ime ili svoju reputaciju na neki način, ili nije se dokazao svojoj okolini na određen način, i tad je potrebna hrabrost da čovjek postupa kao da jeste. Kao da jeste, da ima poverenje u sebe i da istraje kroz neke periode dok ne bude neke stvari složio iza sebe koje će mu dati onda snage da nastavi dalje. Znači, taj prvi neki period kada se odlazi u nepoznato, kada čovjek osvaja tu neku nepoznatu teritoriju. Mislim, kroz svaki posao i kroz svaku ulogu i dalje treba hrabrosti da se ponovo pokuša, da se ponovo pristupi nečemu i da nekako čovjek opet da sve od sebe i da proba da ne ide na krilima stare slave i na nečemu što je već zaslužio, ali to sve, čini mi se, posle ide lakše i sve više je u tome u uživanje i radosti nego što je straha. A da li sam nekad pomišljao da odustanem? Pa bilo je perioda kada sam imao drugu opciju, bavio bih se nečim drugim. Zato što su postojali periodi kada je bilo jako teško, kada i krize razno razne, više ne znam ni koje. Da, imali smo ih dosta, kada se manje radilo, manje se ulagalo u kulturu. Svima je bilo teško, ne samo meni, i prosto da sam tada imao neku alternativu da se bavim nečim drugim što će mi obezbediti malo lagodniji život i bezbrižniji život u tom trenutku, mislim da bih se opredelio za to bez razmišljanja, ali na žalost ili na sreću nije ih bilo, tako da sam ostao tu gde sam.
svako ko napravi bilo kakav uspješan trag za sobom, ko ostavi, najčešće kasnije to ljudi nazovu srećom, ali samo možda on koji je to stvarao ipak nije se oslonio na samu sreću. Kažu da je sreća kada priprema i rad se sretne sa pravim okolnostima. Tako da... Bravo, lepo rečeno. Jeste se puno puta u životu oslonjali na svoj talenat? Da li je on nešto bio što ste imali kao kec u rukavu? Ne mogu reći da sam se ikad oslanjao na svoj talenat. Ajde da kažemo, verovao sam u sebe u nekom smislu da imam nešto što je potrebno. Ali se nikad nisam oslanjao samo na talenat. Uvek sam se trudio da se što više pripremim za sve što radim, za svaku ulogu, za svaki projekat, da što više vremena, truda uložim u pripremu, u istraživanje, u rad na liku, u čitanje, uopšte sve što može da me učini boljim glumcem, a to su raznorazne stvari, mislim, od nekih interesovanja, ono, svakodnevnih ljudskih, pa do rada na konkretnoj ulozi. Tako da mislim da, da, nema od toga... Znači, radi jeste. Rad, mislim da je to nešto što bih svakome mogao da preporučim. Jako lepo. Da. Da li ste razmišljali možda nekada o životu u inostranstvu? Da li možda imate neke želje da pokušate u inostranstvu, da vidite kako je to tržište evropsko ili američko, koje su jedna od najpopularnijih za probati? Da li sebe vidite tamo ili ste zadovoljni i još uvijek imate mesta ovde da ostanete? Razmišljao sam o životu i inostranstvu, ali ne vezano za posao. Mislim, ako sad ovo da kažem, da ne zvuči previše grupo, uvek razmišljam zašto neke stvari koje vidim kada putujem u inostranstvo ne mogu da dođu i kod nas ovde. Zašto određena vrsta kulture i vaspitanja i nečeg, nekog, uslovno rečeno, reda i normalnosti ne može da se nekako kod nas ovde zapati i primi. Zašto ljudi ne mogu da... Zašto naše ulice moraju da budu prekrivene psećim izmetom? Da to je malo teže videti u inostranstvu. Zašto mi ovde ne možemo da se složimo da kad je crveno na semaforu, svi stojimo na crveno, nego uvek mora nađe se neko ko će da prođe na crveno, neko ko će da prođe preko reda, neko ko će da, da kažemo na neki način, na račun drugih živi svoj život, da ne poštuje druge, da ne vrednuje tuđa prava, tuđe slobode, sve što je nekako normalno za jedno uređeno društvo, da bi društvo bilo uređeno, članovi tog društva moraju uzemno da se poštuju i da svi zajedno slede neka pravila koja važe za sve. Kod nas je sve samo nije to. I ponekad kad imam potrebu da živim u malo uređenijem, opuštenijem društvu, onda poželim da živim negdje drugde. Ali onda shvatim da mogu bi da živim negdje drugde kada bi se ovo mogao da pojedem sve ljude koje volim i koje mi znači. A to je opet nemoguće. Moj život bez tih ljudi ne bi bio to što jeste. I zato je ta situacija je tako teška, čovjek istovremeno želi da ode, a želi i da ostane. Jako lepo rečeno da sve to čini, u stvari svi ljudi u našem životu zapravo čine naš život takvim, i nas same možda na neki način takvi kakvi jesmo. Jeste, ne bi meni značilo ništa da odem sam da živim u nekoj uređenoj državi, da nemam s kim da podelim to sve u čemu uživam, uslovno rečeno. A što se posla tiče, vezano za inostranstvo, ne mogu da kažem da radim nešto u tom pravcu da bih otvorio sebi neke šanse ili prilike u inostranstvu. Ako se nešto tako spontano desi, vrlo rado, zašto da ne. Volio bih da radim svuda gde za to imam priliku. Za sad je ovde situacija dobra, rade se dobri projekti, imam priliku da biram između stvari, da sarađujem s ljudima sa kojima volim da radim, gde mogu da ostvarim neke svoje, da kažem, želje vezano za glumu i za način bavljenja ovim poslom. Tako da, za sad je ovde okej, ali ako se nešto desi, ko zna. A da li se ovako lako otvarate prema ljudima? Da li lako puštate nove ljude u svoj život? Da li verujete ljudima? Da, verovatno ne. Verovatno ne. Malo je teže. Malo teže se to dešava, ali ako se desi, onda
mislim da ta osoba ima neograničen pristup, odnosno ako nekog prihvatim kao bliskog prijatelja ili ako nekog nekako zavolim, onda smatram da sam odan prijatelj u tom smislu, ali da te stvari ne idu tako lako. Nisam od onih koji su od starta sa svima super i mogu da se druže sa svima i svi su im okej i sve je okej, nego eto, malo sam možda u tom smislu rezervisaniji i povučeniji, pa mi treba malo više vremena da se otkravim. Da se rasplačete? Umete da se rasplačete? Pa umem, da, naravno, da, često. Ali na razno razne gluposti, mislim da to nema na svašta, mislim, može da se desi i kad gledam nešto i kad čitam i kad vidim i zavisi. U suštini, shvatio sam u posljednje vrijeme da se najčešće da imam emotivnu reakciju kada na lepotu, kada vidim nešto lepo, kada pročitam nešto lepo, kada pogledam neki film gde se govori o nekim lepim stvarima, o ljudskim vrlinama, kada neko uprkos tome što su stvari teške uradi pravu stvar. To su stvari koje me dirnu. Što biste sebi zapravo mogli da zamerite u svakodnevnom životu? Da zamerim. Pa, valjalo bi da imam malo više karaktera vezano za neke stvari. Da, možda malo više discipline opet vezano za neke stvari. Možda da budem malo otvoreniji. Možda da, definitivno da budem malo strpljiviji u životu, da opet mislim da sam za neke stvari brzoplet i nestrpljiv. Da li možete da nam kažete na kojim projektima možda trenutno radite? Gde može publika da vas vidi u pozorištu također u narednom periodu? Što se pozorište tiče, moje matično pozorište Jugoslovensko-dramsko, tu me može vidjeti u par predstava. Pored toga igram u Teatru na brdu, u predstavama Celo telo tu me boli i Pazi šta želiš i Boing Boing, koje mogu pogledati gore. Što se snimanja tiče, Prirodnom kraju Južni vetar, mislim da je to nova sezona serije, i radim sad pomalo na Vremenu smrti, koje će se snimati sve do proleća sledeće godine, tako da to snimanje će trajati još nekih, ne znam ja, šta je sad, 5-6 meseci, sam ne znam, da ne pogrešim, ali to je nešto što sad završavam i u čemu učestvujem trenutno. Završio sam neke stvari već čekaju da se emituju, ima nekih planova za dalje, tako da... Pošto mi ženska televizija Radovane, za kraj moram da vas zamolim da pošaljete poruku ženama ili da kažete šta žene u vašem životu znače. Da, žene su... Evo, ja mislim da, evo, koja je trenutna situacija u svetu, svi znamo šta se dešava. Ja mislim da su žene te koje mogu spasiti svet. Da svet su do sada vodili muškarci, da kažemo muški princip i muška energija. I evo gde nas je to dovelo. U 2022. godini se nalazimo na ivici nuklearnog sukoba i apsolutno globalnog uništenja i trećeg svjetskog rata. Znači sve to kako muškarci postupaju, šta misle da treba da rade i kako se osjećaju se dokazuje kao pogrešno. I mislim da su žene i ženski princip tolerancije, pomirenja, nežnosti, emocija je nešto čemu bi apsolutno trebalo da se da šansa u budućnosti. Ne samo žene, nego i muškarci da malo u sebi nađu tu, uslovno rečeno, žensku stranu, stranu koja je tu da sačuva, da se desi neka sloga, da se stvari množe i rađe, a ne uništavaju zarad ne znam ti nija čega. Tako da su žene jako bitne i mislim, i moja devojka, i moja majka, i moje drugarice, sve apsolutno ih volim i poštujem i mislim da je sumanuto uopšte ponašati se prema ženama na bilo koji drugi način nego tako. Jako lepo rečeno. Hvala. Radovane, hvala vam puno na današnjem gostovanju, bili ste zaista divan sagovornik. Hvala. I želim vam puno uspeha na privatnom i poslovnom planu. Hvala. I vidimo se nekom narednom prilikom. Hvala puno, hvala što ste me zvali. Hvala. Ovo je bio Radovan Vujović, nadam se da ste i vi uživali i porazmislite možda posle ovog razgovora o nekim starim dobrim vrednostima kojima smo svi učeni da ipak u ovom vremenu puno vrede. Doviđenja.